Ove godine, odnosno danas, ćemo potpisati 8 ugovora, ali moram da kažem i to da mi po našem programu, koji moram da kažem je jedinstven u Srbiji, ja sam malo pre pokušao da nađem na Google, nisam uspio, da li postoji još neka lokalna samouprava koja na ovakav način podržava ljude koji žele da se bave ruralnim turizmom, i nisam našao. Do sada smo potpisali sa ovih 8 ugovora oko 40 ugovora, dakle sa 40 domaćinstava koji mimo poljoprivrede na određen način ostvaraju određene prihode u ruralnim sredinama. Ideja je nastala na taj način što smo shvatili da još direktor turističke organizacije Bratislav i ja sedeli smo i shvatili smo da zaista ljudi imaju problema sa dokumentacijom. Da, je dobro što Ministarstvo turizma i omladine u to vreme se drugačije zvalo, ali što država u saradnji sa Evropskom unijom preko IPARD fondova zaista pomaže mnogim ljudima u Srbiji, ali se činilo nama da i za ljude kakvi smo svi mi ovde, nekako to preširoka dokumentacija, sa druge strane veliki finansijski izdatak da u predfinansiranju se završe svi radovi i troškovi i pokušali smo da nađemo model kako da mi pomognemo ljudima, a sa druge strane da ti ljudi imaju svoje registrovano turističko domaćinstvo i da jednostavno sve bude po propisima. Našli smo model i krenuli smo da radimo i moram da kažem da svaki put pre dodele ugovora želim, to smo i ovog puta učinili, da sednem sa ljudima, da se upoznamo međusobno, da mi kažu ko je šta, zašta i koliko novaca dobio, da im kažem da nisu samo novčana davanja ono što grad Pirot radi u smislu razvoja turizma, konkretno kod svih njih u njihovim selima gde rade, tu je i putna infrastruktura, i energetska infrastruktura, i mnogi drugi probleme koje ljudi mogu imati, gde grad treba da ima proaktivnu ulogu, da im pomogne kako bi svi ti njihovi poslovi bili uspešni. Ono što sam danas saznao jeste da imamo i Visočku Ržanu, i selo Dojkinci, selo Temska, selo Sukovo, dakle, diverzifikovali smo sredstva i u našem specijalnom rezervatu Jerma, i na Staroj planini, na jednom ulazu, na drugom ulazu, govorili smo o tome šta može da se radi. Imamo jedan ugovor na 4. kilometru, što mi je posebno drago da se i taj deo od samog grada do 4. kilometra i tekako razvija, da ljudi kupuju kuće, kupuju vikendice i evo sad vidim da žele da kategorizuju taj smeštaj. Nama ide u prilog, stalno govorimo da od 2012. od kada se meri koliko mi kreveta legalno iznajmimo u toku godine, od 5.000 stigli smo do 100.000, to je veliki skok. Puno je razloga što je to tako, ali nikako ne smemo da smetnemo s uma da je aktivna uloga grada preko turističke organizacije Pirota i same gradske uprave zapravo presudna što je to tako. Sviđa mi se što u gradu trenutno se veoma teško nalazi smeštaj, znači da se taj smeštaj traži, imamo sve više registrovanih apartmana. I kao što smo i prve godine rekli, nije nama cilj samo i isključivo da dižemo broj kreveta, već želimo da napravimo nekakvu kvalitetniju sredinu, kvalitetnije uslove za ljude koji dođu kod nas na planinu i u naša sela ili u kanjonu reke Jerme, da imaju mogućnost da se osete kao u najrazvijenijim delovima zapadne Evrope kada se ode u ruralne krajeve. Kažem, pored ovoga razvijamo puteve, infrastrukturu, osvetili smo do 4. kilometra put i stalno radimo na rasveti u selima, pokušavamo da izlazimo u susret svima, a ovo je jedan specifičan način podrške za koje se stvarno nadam da će iz godine u godinu da bude veći. Mi moramo da razmišljamo, pored toga što ulažemo u ruralni turizam, znate za ona 56 miliona koja dajemo za podršku u poljoprivredi, mi to nekako trebamo da jednostavno umrežimo i da ljudi, a danas smo čuli jednu takvu ideju, da ljudi koji izdaju svoje apartmane počnu se bave hranom, dakle da, od sirovine, poluproizvoda do krajnjeg proizvoda i krajnje usluge zapravo imamo u jednom zatvorenom ciklusu na našoj Staroj planini, našem specijalnom rezervatu Jerma.